Nema, čestito bih ekipi zdravlja na zasluženoj pobjedi večeras. Jednostavno bili su bolji, mi smo od početka pa do kraja bili skroz dekoncentrisani, pogotovo u odbrani. Vjerojatno je razlog toga neki naš umor, ali dobro, mi smo zadovoljni sa ovim prvim dijelom do nove godine što smo odradili, izuzetno zadovoljni. I čestitao bih također mojoj ekipi na istočnom štabu, naravno na ovom prvom dijelu, i nadam se da ćemo u drugom dijelu isto tako da nastavimo i opravdamo neka očekivanja. Hvala. Hvala. Trener Sloge, Marko Dimitrijević. Dobro, ne zamerite, ja ću bude malo duži. Prvo da poželim Eldanu Bjelaku da se oporavi posle ove izuzetno teške povrede koju je doživio večeras na utakmici. Sport ume da bude nekad jako surov i ovo je bilo stvarno ružno i za videti, a kamoli za doživjeti. To je prva stvar. Druga stvar, vi znate da sam ja bio trener zdravlja pre dve i po godine i imao sam izuzetnu saradnju sa svim ljudima ovde. I zahvalio bih se na potpunoj autonomiji u radu koju sam imao ovde kao trener, posebno predsedniku Igoru Stojanoviću. Mi smo se razišli iz nekih mojih razloga i oni su zaista pogodili sa novim trenerom Lazarom Spasićem, koji je uspeo da ih uvede u ligu, i čestitam mu na tome. Mi smo inače prijatelji i čestitam mu na večerašnjoj pobedi koja je potpuno zaslužena. Mi smo se borili tri četvrtine. Mnogo nam je falio Barać i oni su imali izostanaka, međutim kada je Kostić napravio drugu nesportsku grešku, mi smo ostali baš kratki u rotaciji na spoljnim pozicijama. Morali smo da igramo sa dva playmakera iznuđeno, to nas je koštalo skoka. Pokušao sam da sačuvam igrače zonom, da sačuvam igrače od faulova, međutim ta zona nije radila u zadnjoj četvrtini, bili smo dekoncentrisani, dva, tri puta smo zapravili da preuzmemo Cornelius Hudsona i jednom Šeka Đorđevića, oni su to kaznili šutem za 3 poena. Sve u svemu, zadovoljni smo prvim delom sezone od neke ekipe koje je primarni cilj bio opstanak u ligi. Mi smo došli u situaciju da se borimo za gornji deo tabele i na tome čestitam mojim igračima i celom klubu. Idu novogodišnji praznici, čestitam svim akterima utakmice, inače svim ljudima novu godinu i predstojeće praznike, i želim vam sve najbolje u novoj godini. Hvala. Može? Ništa šta reći posle ovakve nesreće koja se desila. Prvo da poželim Eldanu u ime cele ekipe, nadamo se da nije nešto strašno, što brži oporavak. Ova pobjeda je za njega, mislim. Suvišno sad bilo šta pričati. Čestitam momci, čestitam Johnu koji je danas bio prvi put u ulozi glavnog trenera za pobedu. Ništa, idemo dalje i kažem, tužno, ali to je život. Hvala. Nikola Ristić. Dobro večer svima. Kao što je rekao Daniel, ostaje malo gorak ukus nakon ove jako bitne pobede protiv Sloge. Ovo što se desilo Eldanu Bjelaku stvarno je tužno i stvarno je žalost. U slučionici nismo ni mogli da budemo baš nešto srećni, da se radujemo ovoj bitnoj pobedi, upravo iz tog razloga ja njemu želim što brže oporavak. Znaćemo toko večeri kakva je situacija sa njim, pa ćemo vidjeti kakve ćemo korake dalje preduzimati povodom toga. Što se tiče same utakmice, mi smo dobro otvorili utakmicu, vodili 32-17, ja mislim, očekivali smo dosta promjena što se tiče defanzivnih promjena Sloge. Pokušali smo da se spremimo što bolje, to nam je donekle uspelo u početku utakmice. Međutim, nakon toga smo ušli u takav jedan haos, da smo odigrali tih 6-7 minuta totalno bez glave, da je Sloga na kraju i vodila na poluvremenu 6 razlike.
Dugo su bili u toj zoni, uspeli smo u drugom poluvremenu da se adaptiramo na tu njihovu zonu 1-2-2 koja je skoro svim timovima tokom čitave sezone pravila probleme. Daniel Vojasinović je bio danas naš najbitniji igrač koji je dobro čitao i prepoznavao njihovu odbranu, zvao prave napade, a Cornelius je na kraju bio taj egzekutor koji je sa 32 poena završio utakmicu kao najefikasniji igrač i realno na kraju bio match winner jer je sve poene postigao iz jedan na jedan situacije. Ekipi Slogi, treneru Marku bi poželao naravno sreću u daljem nastavku sezone, oni igraju fenomenalno, imaju sjajnu sezonu, imaju dobar raspored u drugom delu, tako da im od srca želim plasman u top 5. Iako znam da im to na početku sezone nije bio cilj, ali su oni sada u stanju da stvarno to mogu da urade, a moje ekipi eto da se zalečimo što je pre moguće, zato što stvarno imamo puno povređenih i puno bolesnih igrača, između ostalog trener Lazar Spasić je bolestan, Svetozar Stamenković je bolestan. Očekujem da se u narednom periodu stvarno dobro oporavimo i da 3. januara krenemo sa treninzima i da se dobro spremimo za taj drugi deo sezone. Tako da, hvala svima. Hvala.